Znam svašta, znam da žogiram i vozim bicikl sa jednim točkom. Ali bicikl mi je kod majstora, pa ne mogu da ga donesem. A loptice, šta se desilo sa lopticama? Pojao mi medved na poslednjem nastupu. Dobro, ja sam pica majstor Ninja. Dolazim iz Italije. Kad ja pravim pice, te pice se uvek svima svide. Dobar dan, ja sam mađončar Ilija Krstić. Imam puno trikova, izvodim svakakve trikove, izabrala sam dva trika na polisu. Mini Paros, Disneyova mišica, Mikijeva devojka i Patina drugarica. Zatim sa likima, sada ću vam pokazati neke pogrede. Nemam krila, ali sam bila i to šumska, na Miluša šumom plešam, šumom šaram i s drvećem razgovaram. Životinjama najbolji sam drug, pa sa njima plešam u krug. Nas uče romski jezik, imamo znači učenike koji kao izbor ne uče. Evo, stiže 9 minuta.